Sad se pola četiri. Za minut počinjemo. Dnevnički kadar je postavljen. Jelenko, jesi spreman? Može. Tišina u studiju! Šminka! Šminka! Poziv šminci! Poziv šminci! Brže malo, brže! Da, umalo da zaboravim. Pobogu čoveče, kaži šta hoćeš. Šta je? Dado! Šta će glicerina? Dad! Ko je stavio glice? Dad, šminka! Ajde, Dado, življe malo, nemoj da mi se vučeš tu kopuvanja. Je li ovo otrovno? Ko je? Mikrofon? Ej, šta pričaš? Ma kakav mikrofon? Ovo je otrovno, ovo što sam pio sad malo. Brže, ljudi, imamo još 30 sekunda do početka. Je li ovo otrovno? Nije to šminka. Šminka, brže malo, brže, već kasnimo. Zašto ovoliki mikrofon? Hoću mali mikrofon da prenese moj glas u sve domove. Ja znam mali. Još manjih stvari koje su mnogo, mnogo jače. Znaš, na primjer, šta? To ti je, na primjer, atom. Znaš, on je mali, međutim, u atomskoj bombi je užasno super. Ajde, ajde, ajde. Mogu ja nešto drugo da pitam? Mislim, kad će plata? Nema šansi. Tek za 15 dana uplaćuje investitor. Razgovaram se sa njim. A sad mi pustite, samo malo da se koncentrišem. Rezervni minus do početka emisije krenuo, šefe. A što se plate tiče, prosto mi je neprijatno da je primim. Pokvarit ću svoje stečene navike. Jeste, baš i glupo da dobijemo platu. Mislim, truba je. Ironišiš. U radno vreme ironišiš. Dobro, malo. Tišina, stvarno odbrojavam. Je, kako bi bilo da kidnapujemo onog direktora što nam najviše duguje? Ma nema šanse, Dado, da ga uhvatimo. Nikad se ne zna u koje od svojih 50 kuća. Prvi 20 je zaradio, drugi 20 sagradio kad je ostavio pušenje. Pet je nasledio, tri mu donela žene, a jedno je naša na ulici. To je 49 koliko sam ja imao. Ba ljudi, pustite me da se koncentrišem, Dado, narod čeka vesti. Šminku, Dado, odbrojavam. 4, 3, 2, 1. Ko se nese pepe u moju kafu? Kreni! Kreteni. Evo nas opet. Novi je dan i mi smo opet sa vama. Dragi naši gledoci Velike Palanke, pa i oni koji nas vide i dalje i šire, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan i onima koji nas ne čuju i ne vide. Sa našeg linka stižu sljedeće vesti. Veliko nevreme zahvatilo je jugoistične delove Sada. SAD-a. Sada. Talasi veličine 20-spratnice, praćeni uraganskim vetrom, okomili su se novu najdemokratskiju državu na svetu. Istovremeno, privredna delegacija iz daleke Ingušekije posjetila je naše sunčane i pitome krajeve obrasle vinovom lozom. Očekuje se potpisivanje barter ugovora u visini od 2000 milijardi ingušetijskih dolara. Ovo je kanal Mimo. Mi vas volimo. Men! Ostanite sa nama, ostanite na ovom kanalu. Ja se zovem Jelenko Drpić. Za koji minut počinje naša emisija Kuhinjica za minut. Prijatelji kuhinjici za minut. Evo, znam da ste tek stigli s posla koji vam nije plaćen i da treba nešto napraviti brzo, ukusno, zato što ste gladni. Evo šta smo vam za danas spremili. Imamo, šta nam je potrebno, hleb, aleva paprika, so i mas. Evo, hleb, aleva paprika, so i mas.
Uzit ćemo u levu ruku hleba, u desnu ruku uzit ćemo čudesni ninja nož i onda ćemo na čudestan način odseći parče hleba. Eto, tako. Zatim ćemo čudesnim nožićem uzeti malo masti i eto, ostaje još samo da ga probate. Evo. Hvala ukupno. Ne zaboravite, brčić od aleve paprike možete obrisati salveticom ili polizati jezikom. Što je ukusno, ne trošite časa. Ja sam Danica Čučković, ovo je kanal Mimo. I ne! Ne napuštajte kanal. Ljubim vas! Kako si mogao da koncipiraš ovu tvoju, ovo kuhinje se za jedan minut ovako statično? Pa nisam ja kriv. A ko je kriv? Pa ne, ko je ovdje jedini reditelj? Pa ja. A ko je glavni reditelj? Valjda ja. A znaš ko je ovdje najnesposobniji reditelj? E, takvog još nismo primili, moj unuk bi bio idealan. Nema potrebe. Za jednu platu imam i glavnog, i jedinog, i najnesposobnijeg reditelja. Ej, nemoj da me nerviraš. Nemoj da me teraš da zapošljavam cele familije i njihovu decu. Kada imam pare da platim, ni vama platu da vam dam, ni sebi da dam platu. Šefe, hoćete malo leba i masti? Neću i zabranjeno je unositi hranu u studiju. Pa zabranjeno je i da se puši. To je drugo, ja sam šef, ja imam pravo da pušim. Da, spakuj meni da ponesem kući. E, šefe, da vam kažem, ja nikako ne mogu da se ugojim. Evo, stvarno, ja ne znam da li to metabolizam ili je prosto. Evo, možete da pipnete, molim vas. Mogu jedino da vam dam otkaz. Ohoho, otkaz. Druže Jelenko. A što preži zvano druže, opa! Da, druže, i nikako drugčije. Meni su obećali platu i dodatak u prehrambenim namirnicama, a ja 3 mjeseca nisam dobio ni šipak. Nije istina. Kako nije istina? Nije istina. Prvog mjeseca kada smo se zaposlili, dobili smo svi pekmez od šipka, jel tako? Jao, jeste, bio je odličan i kuhinjice za minut je bilo odlično. Jeste. A ti, kada si se zapošljavao, ti si u molbi naveo da si reditelj sa velikim televizijskim iskustvom od 35 godina. A posle toga smo saznali da si 35 godina bio asistent na Trećem dnevniku i vikao tišine i donosio kafe. A moje iskustvo sa prijemnim ispitima na akademiji? Kako je iskustvo? Pa ja sam 22 godine konkurisao na odsek režije Fakulteta filmskih umetnosti i dramskih. I 22 puta pao. A šta? Pa 22 puta, bre, da sam kukuricu, ja bi ovdje imao filmsku i televizijsku režiju u vrhu malog prsta. Pa ti to ne možeš da razumeš, Jelenko Drpić, bre. Pa to su duhovne muke. Nemoj da se sva tišina. U 4 sata imamo kolegijum. Ajde sad svi da se koncentrišemo malo. Ne mogu ovako da radim. Ranislave, spasi mi jednom kafom, molim te. Hoću. Ušikao sam se. Jelenko, možemo nešto da se dogovorimo? Imam tezgu, moram da idem. Mislim, snimam neku pevaljku. Pa. Šef je stigao Geni. Ko? Geni. Kaže Geniju da je otpušten. Kaže Geniju da je otpušten zato što smo se dogovorili da se dolazi na kolegijum tačno, a on kasni pola dana. Otpušten je. Naravno, tek posle kolegijuma. Prenesi. Ljudi, glava mi je čista, ali noge me ne slušaju. Ja su samo noge. Geni je ništa od tebe. Što? A mene služe i noge još po nešto. Ja hrani to. Pa dobro, šefe, napio se, šta? Ako se napio, to nije nikakvo opravdanje. Tražim lekarsko opravdanje sa pečetom. E, sad ću da vam pokažem. Opravdanje? Izvoli, čitaj. Šefe. Da vidim pečet. Uverenje ginekologa ne priznajem.
Žaklina Jovanović, pol ženski, godina rođenja 81. Gravidnost 3. mesec, plod normalan. Ginekološko-akušerska klinika, doktor H. Oplodić. I kad će svadba? Pa, dobro, mladoženje, kad ćeš da častiš? Ma koja svadba? Šta vi pričate? Ma dosta! Dosta! Jel ovo kolegijum? Dado, noge dole. Ti, Dado, šta je tvoj posao? Sve. Ja sam i spikerka, i šminkerka, i kafe kuvarica, i sekretarica, i kuhinjica za minut, i gutam sve uvrede! Ti gutaš? Ja gutam! Ja gutam! I zbog tebe gutam! Nije, ja ovde gutam najviše! Čekaj, zbog tebe gutam! Zbog tebe! Što zbog tebe? Cijelo opštinsko rukovodstvo istrese se na mene, zato što na kanalu Mimo nema smeha. Pa šta si zapeo za taj smeh? Pa nema humora! Ja, dobro, ljudi, pa da, trpit ćemo smeh iz neke strane serije. Šta ste zapeli smeh? Halo, kanal Mimo! Hvala! Ja, ljudi se javljaju, kažu kuhinjica za minut je fantastična, smijeli si se i hoće još! Eto smeh. Nemoj da se zavaravaš, smeha na kanalu Mimo nema. A šta si zapeo da se za taj smeh napravit ćemo? Ljudi bre, drpit ćemo ga iz neke serije. Šta? Šta si rekao? Da drpimo? Kanal Mimo je pošten kanal. On ne drpiše, ne krade. Mi možda nekad lažemo na dnevniku, to je tačno, ali ne krademo. Peremo novac, tačno je, ponekad, ali ne krademo. Ali ne razumeš šta su nove tehnologije, stvarno. Evo moja mama kaže, evo pre neki. Šta moja? Šta mene briga šta tvoja mama kaže? Meni je važno šta meni kaže Bogić. A Bogić danas dolazi, dovodi svoju rođaku da je zaposli ovde, šta da mu kažem? Gde je smeh na kanalu Mimo? Gde? Mora da je dobra riba. On dovodi proveren kadar. Šta? Ironišeš. Ironišeš na Bogićevu najnoviju rođaku, jel? On je i tebe ovde doveo. Pa šta? Dobar dan, kanalu Mimo. Da li Bogi može nešto da pomogne? Vi znate da bih ja dao im mnogo više nego što imam za naš kanal Mimo. Jelenko, na primjer, jednu moju blisku rođaku iz Lajkovca, koja, nažalost, nije mogla danas da dođe, jer je direktor zamolio da ostane još 2 dana u školi. A, vaša rođaka je još uvek đak. Da vidi, Zlato, moja bliska rođaka je psiholog u školi, a pošto su deca apsolutni kreteni, potpuno besmisleno i apsurdno za naše društvo, jer je da takav jedan kapacitet trune me iskorišćen. Jelenko, molio bi te nešto nasamoli. E, moja mama kaže... Pozdravi tvoju mamu i reci da ću svratiti na princes krof. Jelenko, molio bih te nešto na samo bolje. Vidi, problem je malo veći. Vidi da ti kažem, opet su frke sa frekvencijama. Načuo sam da naš kanal Mimo visi. Namrno, Jelenko, kažem naš kanal Mimo, jer ti znaš vrlo dobro koliko ja pomažem ovaj kanal. Tako da, hvala Bogi, ti lepo. Ovo je za struju, veliki si prijatelj. Veliki si prijatelj. Molite, to za struju ću ja da se vidim, ne vrijeme se. Isključit će da struju Bogi. Da li si ti normalno? Pa ko u Srbiji isključuje struju? Ja to nikad nisam čuo. U Srbiji može svašta da nema, ali struje mora da ima, čoveč. Za izvaz. Jelenko. Ali rekli su nam, nemoj da si da se vas bilje. Oho. Jel kaže kad će plate? Šta plate? Šta kad će plate? Samo na to mislite. Kad će plate? Važno je da se sredio da nam ne isključe struju. Mimo, Mimo, kanal Mimo. Thank you.
Dragi gledalci, ističe 136. minut naše polučasovne dnevne informativne emisije Zvižduk u 8, koja počinje svakog dana u 7:15. Vesti, vesti, vesti. Prema poslednjim informacijama, u toku je kontinuirano umiranje konzumenata zloglasne rakije, lozova rakija, zoze. Za sada, što se gradova tiče, Valjevo vodi. Niš ima samo 1234 umrla, nešto malo oslepelih, Zaječar 246 umrla, dva samo oslepela, 11.000 obolela. A Valjevo nema ni mrtvih, ni oslepelih, nema obolelih. Grad je pust. Evo, konačno smo primili i izveštaj iz Beograda, iz Moskve, iz Kijeva, iz Sofije, Alma Ate, Vladivostoka, evo Beograd. Umrlo je 19.234 pripadnika Demokratske stranke, 16.453 Srpskog pokreta obnove i dva, slovima, samo dva pripadnika Udružene levice. Šta nam sve to kaže vlasnik firme Zoza iz Niša, Miljosav Zozonijević? Pogledajte u ostalom lično u prilogu. Ama, vidi se da nisi probao našu rakiju. Da, da, to stoji, to stoji. Ne može mi bre ništa. Imam uredni papiri od opštinski organi i za proizvodnju i za distribuciju i alkoholni i bezalkoholni napici. Moji se proizvodi u sadašnjem trenutku nalaze na stolovi mnogi poznati i nepoznati ljudi. A šta kažete na ove izvešte? Evo da probaš. Evo, ovo je izvešte iz Vladivostoka. 14.000. Evo iz Tokija, 9600, a evo iz Los Angelesa, 36.000. To je preminuli. U naše društvo je izvoz po svaku cenu. Nama su potrebne neophodne devize. I sad, naše društvo je siromašno i država. Ma vidi se da nisi ti probao našu rakiju. Izvinite što vas prekidam. Ama ne može mi bre ništa. Sve ti je to međunarodna zavera protiv nas Srbi. Dragi naši gledalci, nećete nam verovati, ali upravo je stigao jedan čudan dokumenat u našu redakciju. Pa pošto smo mi demokratska, slobodna i nezavisna televizija, slobodni smo da objavimo njen sadržaj. Pred sobom, evo, upravo držim, evo, zahvalnicu Udruženja pogrebnih radnika. Ona je upućena nezavisnim proizvođačima rakija. Evo. Očekajte, ja ovo ne mogu. Dobro, pročitat ću. Udruženje nekrofila Jugoslavije čestita proizvođačima rakije na proizvodnji i prodaji iste. Eto, to je naša stvarnost. Tužno je reći, ali izgleda da je naše tradicionalno zdrav smisao za humor malo oboleo. Ovih dana nas zasipaju reklamama neobične sadržine. Kako se to protivi našim normama, odlučili smo da ih pustimo u okviru naše informativne emisije, koja je upravo na redu, a na vama je da prosudite sami. Molim prilog reklame. Dragi potrošači, probajte izvanrednu i efikasnu lozovu rakiju zvanu Zozovača. Naša služba marketinga odlučila je da svakom kupcu Zozovače, u svaku kupljenu litru Zozovače, poklanja i u slučaju da obnevidite kontaktna sočiva ili tamne naočare kroz koje se uopšte ne vidi da se ne vidi. Živeli i na zdravlje! Proizvođači Zozovače, oslonite se na nas. Mi, Udruženi nekrofili Jugoslavije, pružamo vam punu podršku. Ne bojimo se nikoga, jer mi ne jebemo živu silu. Dragi naši gledalci, čuli ste i videli Milisava Zozonijevića. Akte podrške, čestitke, kao i reklame. Na vama je da procenite koji je u pravu. Mi smo nezavisna, objektivna, demokratska, lokalna televizija Velike Palanke. Za razliku od ostalih televizijskih centara, mi nosimo dični naziv MIMO. Zašto? Pitali su se mnogi gledalci. Evo odgovor. Gde svi drumom, tu mi šumom. Tako kaže narodna mudrost. Gde drugi putnicom, tu mi stramputnicom. Mimo puteva, mimo svih. Evo, ističe 151. minut polusatne informativne emisije Zvižduk u 8, koja počinje svakog dana u 7:15. Posle odavljene špice sledi domaći film sa vizionarskim vrednostima Manastirska rakija. Ja sam Jelenko Drpić.
Izvinite, ja sam Jelenko Drpić, a ovo je kanal Mimo. Ne! Ne menjajte kanal, ostanite na ovom kanalu. Potpuno sam slomljen sam, Hranislave, za sve si ti kriv. Što sam ja kriv? Da se deraš na mene! Kriv si, zato što tvoja polučasovna emisija traje 2,5 sata, Hranislave, a nigde smeha. Gde je smeh? Publika traži smeh, Hranislave, hoće zdrav smeh. Omladina hoće da se smeje, ha, ha, ha. Zašto? Ja sam se baš divno zabavljala. Dado, tužan ti je smisao za humor. Tužan! Oko tebe ljudi umiru, čorave, ćelave, gledaj kad nekog ćelave, gledaj ovoga. Skrve ovoga, spava za stolom, nafnjesko se. Pa sam je rekao da sineš da se napije. Pa da ja se bar napio, zozovače! Pa da mu iskopam ovde grob u studiju, da uzme vašov, da ga sananim i da mu 40 dana, da mu napravim parastos ovde. Pomeri se s mesta! Jao, diže! Joj, da ga cokim. Jožu, valetinu! Hranislave, evo šta ja plaćam. Evo, smakanje, ljubakanje, vatanje. A oko mene samo tuga, jadi čemer. Vidi na šta nam ovaj svinjac sliči na studio. Gledaj. Vidi ove plaše, gledaj čače, gledaj ovde, gledaj ovo. A po gledanosti, znaš gde smo? Gde smo? Gde mi ove izveštaje o gledanosti? Gde? Gde je izveštaj? Evo. Evo gde. Gde gledaš? Ovde gledaš? Na vrh, jel? Ne, ni tu. Ovde gledaj. Ma ne. Evo, lepo piše. Izveštaj agencija za ispitivanje o gledanosti javnih medija, mi smo na poslednjem mestu po gledanosti. Narod hoće smeha. I seksa. Kakvog seksa? Toga bar ima dovoljno i u ovom studiju u ovoj državi. Seksa. Ne, nego kako da u ovaj naš humoristički program ubacimo malo smeha? Kako? Da li je to moguće da mi, Srbi, mi, narod koji je poznat po svojoj duhovitosti, narod kome se ceo svet smeje, mi ne možemo sami sebe da zasmejemo. Kako? Dobro, hajde da dovedemo nekog smešnog glumca ili, recimo, političara, ne znam. Kako da ga platim? Dobro, hajde glumca i da zezem pa da ga ne platim. A kako da ne platim političara? Kako? A sve sam pare dao na struju. Pa onda jedino da se sami smemo. Ajde! Ne, stvarno. Pa to je dobro. Ne, genijalno, ajde sami da se smemo. Hranislave, bravo. Pa ajde, al kako? Pa lepo. Kao onim stranim humorističkim serijama. Posle najglupljeg štosa oni puste smeh iz pozadine. A možemo to i mi. Pa ajde! Ajde, daj magnetofon, što ajde, me gledaš, genije. Ajde. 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 Dado, drži mikrofon. Dado, drži. Dobro. Čekaj. Momenat. Čekaj. Pazite na moj znak. Rukom idemo. Čekaj. Uključi. Uključeno. Pa dobro. Pa dobro. Pa dobro, nije loše. Nije. Da. Da je dobro. Ništa ne valja. Pa jeste. Više snage, entuzijazma, zdrav smeh. Da, ne valja. Zdrav narod, zdrav smeh. Dobro, da, onda, dobro, evo, evo. Da ponovimo. Da. Ovaj, kad ja kažem sad... Ne, ti kad kažem, ja kad kažem sad, onda sad. Pali. Upaljen. Ha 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 ha
On se zađe, zaka što ne vredi. Ne. To ne valja ništa. Hoću zdrav smeh, hoću zdrav lepršav smeh, zdrave zemlje, zdravih ljudi. E, ajde da se gulicamo. Kako da se gulicamo? A gdje si ti gulicljiva? Na jednom mjestu. Ja znam gdje. Gdje, Hranislave? Pa po tabanima. Skidaj cipele. Jelenko, ja ne bih da skidam patike. Skidaj patike! Dobro, sami ste tražili. Jo, kad završimo snimanje, ti te čarape i patike u klozi čolju pa povuci vodu. Nije to ništa. Imao sam ja jednu tetku, Aranđelos. Zvala se Kaćuš, 160 kila. Žive vagi. Ta kad skine patofne, odmah sveće, vene i ptice umiru pereći. Pa dobro, pereš ti noge. Pere mi svaki dan, ali ne vredi. E, si probao sa mirišljavom soli? Probao. A živi kreć? Probao. Jedinu amputaciju nisam probao. I taj smeh, to. To hoću. I taj, upamtite taj smeh. Šta si neko ovo smeša? Samo amputaciju nisam samo probao. Samo amputaciju nisam. E, sad. Tišina. Uključi. Uključeno. Na moj znak. Kaži to smešno. Samo jednu stvar nisam probao. Amputacija. Sad. Mene ne vredi. Prvo ne vredi. Pa ajde da se gulicamo. Ajde. Uključi. Na moj znak. Uključeno. Čekaj, ne šuškaj. Uključi. Uključeno. Sad. Gili. Ma ne, to ne valja. Ne valja ništa. Isključi. Ostavi mikrofon tu. Pa onda jedino da pričamo viceve. Pa ajde pričaj. To je bila tvoja ideja da pričaš viceve. Ajde pričaj. Ja znam jedan strašan vic. Mnogo dobro. Strašno. Vic je strašan. Dobro, pa pričaj, ajde, dobro. Bila dva prijatelja, a jedan je bio apotekar, jedan je ovaj bio lovac, ovo voleo da ide u lov. Strašan mi, ovaj, i... Ovaj što je voleo da ide u lov, dođe jednog dana kod tog prijatelja, a te kare, kaže, znaš, kaže, ovaj... Strašan izvaj. Oj, kaže mu, znaš, kaže, ja kad god idem u lov, kaže, kad ide neka divljač, treba puca, ja kad ide, kaže, zakašljem se. I... Divljač pobeg. Kaže, možda mi napraviš neki sir. I strašan izvaj. Joj. Kaže, kako da ne, nema problema. Kaže, dođi ti sutra, ja ću da ti spremim ovaj, taj sirup. I ovaj, ode, znaš, i ovaj staći, ovaj uvati i napuni jednu flašu sa sirupom. Ja, ovaj sutra da dođe.
Uzme jednu flašu i ode u lov i popre se na čeku i naiđe ti. Umeđu jednom popije onaj... onaj... Ricino sam nije znao. Naiđe divlja svinja i od tela da okine. Kr, kr, kr. U kaki su. Jo, ja. Aj, što si? Ma nije, ima, ima i drugi deo. Ali nije tako smešno. Pa, ovaj, znaš, sad kako da se osveti ovom svom drugu apotekaru, on ovaj, uvati vevericu, stavi u kutiju, odnese ovom i ovaj kad otvori u kutiju, ona veverica iskoči na ovaj i polupa mu u apoteku. E, ovo je dobro. Pusti sad da čujem. Jesi snimao? Da, ne, nisam snimao. Pa rekao si mi da isključim. Nese moj glas u sve domove. Ja znam Mali. Još manjih stvari koje su mnogo, mnogo jače. Znaš, na primjer, šta? To ti je, na primjer, atom. Znaš, on je mali, međutim, u atomskoj bombi je užasno super. Ajde, ajde, ajde. Mogu ja nešto drugo da pitam? Mislim, kad će plata? Nema šansi. Tek za 15 dana uplaćuju investitor. Razgovarao sam sa njim. A sad mi pustite, samo malo da se koncentrišem. Rezervni minus do početka emisije krenuo šefe. A što se plate tiče, prosto mi je neprijatno da je primim. Pokvarit ću svoje stečene navike. Jeste, baš i glupo da dobijemo platu. Mislim, truba je. Ironišiš? U rado vreme ironišiš? Dobro, malo. Tišina, stvarno odbrojavam. Je, kako bi bilo da kidnapujemo onog direktora što nam najviše duguje? Ma nema šanse, Dado, da ga uhvatimo. Nikad se ne zna u koje od svojih 50 kuća. Prvi 20 je zaradio, drugi 20 sagradio kad je ostavio pušenje. Pet je nasledio, tri mu donela žene, a jednu je našao na ulici. To je 49 koliko sam ja imao. Ma ljudi, pustite me da se koncentrišem, Dado, narod čeka vesti. Dado, šminku, Dado, odbrojavam. 4, 3, 2, 1. Ko se nese pepe u moju kafu? Kreni! Kreteni. Evo nas opet. Novi je dan i mi smo opet sa vama. Dragi naši gledoci, velike palanke, pa i oni koji nas vide i dalje i šire, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan i onima koji nas ne čuju i ne vide. Sa našeg linka stižu sledeće vesti. Veliko nevreme zahvatilo je jugoistične delove Sada. SAD-a. Sada. Talasi veličine 20-ospratnice, praćeni uraganskim vetrom, okomili su se novu najdemokratskiju državu na svetu. Istovremeno, privredna delegacija iz daleke Ingušetije
Posjetila je naše sunčane i pitome krajeve obrasle vinovom lozom. Očekuje se potpisivanje barter ugovora u visini od 2000 milijardi ingušetijskih dolara. Ovo je kanal Mimo. Mi vas volimo. Ne! Ostanite sa nama. Ostanite na ovom kanalu. Ja se zovem Jelenko Drpić. Za koji minut počinje naša emisija Kuhinjica za minut. Ljudi, pa da, Drpić ćemo smeh iz neke strane serije. Šta ste zapili smeh? Halo, kanal Mimo! Hvala! Ljudi se javljaju, kažu Kuhinjica za minut je fantastična, smijeli su se i hoće još. Eto smeh. Nemoj da se zavaravaš, smeha na kanalu Mimo nema. A šta si zapeo da se za taj smeh napravit ćemo? Ljudi, bre, drpit ćemo ga iz neke serije. Šta? Šta si rekao? Da drpimo. Kanal Mimo je pošten kanal. On ne drpiše, ne krade. Mi možda nekad lažemo na dnevniku, to je tačno, ali ne krademo. Peremo novac, tačno je, ponekad. Ali ne krademo. Ne razumeš šta su nove tehnologije, stvarno. Evo moja mama kaže, evo pre neki. Šta moja? Šta mene briga šta tvoja mama kaže? Meni je važno šta meni kaže Bogić. A Bogić danas dolazi, dovodi svoju rođaku da je zaposlio ovde, šta da mu kažem? Gde je smeh na kanalu Mimo? Gde? Mora da je dobra riba. No? On dovodi proveren kadar. Šta? Ironišeš. Ironišeš na Bogićevu najnoviju rođaku, jel? On je i tebe ovde doveo. A šta? Dobar dan, kanalu Mimo. Da li Bogi može nešto da pomogne? Vi znate da bih ja dao im mnogo više nego što imam za naš kanal Mimo. Jelenko, na primjer, jednu moju blisku rođaku iz Lajkovca, koja, nažalost, nije mogla danas da dođe jer je direktor zamolio da ostane još dva dana u školi. A, vaša rođaka je još uvijek đak. Da li zlato, moja bliska rođaka je psiholog u školi, a pošto su deca apsolutni kreteni, potpuno je besmisleno i apsurdno za naše društvo, jer je da takav jedan kapacitet trune me iskorišćen. Jelenko, molio bi te nešto nasamo. Ne, moja mama kaže. Pozdravi tvoju mamu i reci da ću svratiti na princes Krofne. Jelenko, molio bih te nešto nasamo. Bolje, vidi. Problem je malo veći. Vidi da ti kažem, a opet su frke sa frekvencijama. Načuo sam da naš kanal Mimo visi. Namrno, Jelenko, kažem naš kanal Mimo, jer ti znaš vrlo dobro koliko ja pomažem ovaj kanal. Tako da, hvala ti lepo. Ovo je za struju, veliki si prijatelj. Veliki si prijatelj. Molite, to za struju ću ja da se ne vrimi. Isključit će da struju Bogi. Da li si ti normalno? Pa ko u Srbiji isključuje struju? Ja to nikad nisam čuo. U Srbiji može svašta da nema, ali struje mora da ima, čoveč. Za izvaz. Jelenko. Ali rekli su nam, nemoj da si da se... Oho. Jel kaže kad će plate? Šta plate? Šta kad će plati? Samo na to mislite. Kad će plati? Molim ću te. Šefe. Da vidim pečet. Uverenje ginekologa ne priznajem. Žaklina Jovanović, pol ženski, godina rođenja 81. Gravidnost 3. mesec, plod normalan. Ginekološko-akušerska klinika, doktor H. Oplodić. I kad će svadba? Pa, dobro, mladoženje, kad ćeš da častiš? Ma koja svadba? Šta vi pričate? Ma dosta! Dosta! Jel ovo kolegijum? Dado, noge dole. Ti, Dado, šta je tvoj posao? Sve. Ja sam i spikerka, i šminkerka, i kafe kuvarica, i sekretarica, i kuhinjica za minut, i gutam sve uvrede! Ti gutaš? Ja gutam! Ja gutam! I zbog tebe gutam! Nije, ja ovdje gutam najviše! Čekaj, zbog tebe gutam! Zbog tebe! Što zbog tebe? Cijelo opštinsko rukovodstvo istrese se na mene zato što na kanalu Mimo nema smeha. Pa šta si zapeo za taj smeh? Pa nema humora! Ja, dobro, ljudi, pa da, trpit ćemo smeh iz neke strane serije. Šta ste zapeli smeh? Halo, kanal Mimo! Hvala! Ja, ljudi se javljaju, kažu Kuhinjica za minut je fantastična,
Smijeli si se i hoće još. Eto smeh. Nemoj da se zavaravaš, smeha na kanalu Mimo nema. A šta si zapeo da se za taj smeh napravit ćemo? Ljudi bre, drpit ćemo ga iz neke serije. Šta? Šta si rekao? Da drpimo. Kanal Mimo je pošten kanal. On ne drpiše, ne krade. Mi možda nekad lažemo na dnevniku, to je tačno, ali ne krademo. Peremo novac, tačno je, ponekad, ali ne krademo. Ne razumeš šta su nove tehnologije, stvarno. Evo moja mama kaže, evo pre neki. Šta moja? Šta mene briga šta tvoja mama kaže? Meni je važno šta meni kaže Bogić. A Bogić danas dolazi, dovodi svoju rođaku da je zaposlio ovde, šta da mu kažem? Gde je smeh na kanalu Mimo? Gde? Mora da je dobra riba. No? On dovodi proveren kadar. Šta? Ironišeš. Ironišeš na Bogićevu najnoviju rođaku. Jel? On je i tebe ovde doveo. Pa šta? Dobar dan, kanalu Mimo. Da li Bogi može nešto da pomogne? Vi znate da bih ja dao im mnogo više nego što imam za naš kanal Mimo. Jelenko, na primjer, jednu moju blisku rođaku iz Lajkovca, koja, nažalost, nije mogla danas da dođe, jer je direktor zamolio da ostane još dva dana u školi. A, vaša rođaka je još uvijek đak. Da li zlato, moja bliska rođaka je psiholog u školi, a pošto su deca apsolutni kreteni, potpuno besmisleno i apsurdno za naše društvo, jer je da takav jedan kapacitet trune me iskorišće. Bio glice, da, čminka! Ajde, da, doživlje malo, nemoj da mi se vučeš tu kopu vanja. Je li ovo otrovno? Ko je? Mikrofon? Ej. Ma kakav mikrovo, ovo je otrovno, ovo što sam pio sad malo. Ljudi, imamo još 30 sekunda do početka. Je li ovo otrovno? Nije to još šminka. Šminka, brže malo, brže, već kasnimo. Zašto ovoliki mikrofon? Hoću mali mikrofon da prenese moj glas u sve domove. Ja znam mali. Još manjih stvari koje su mnogo, mnogo jače. Znaš, na primjer, šta? To ti je, na primjer, atom. Znaš, on je mali, međutim, u atomskoj bombi je užasno super. Ajde, ajde, ajde. Mogu ja nešto drugo da pitam? Mislim, kad će plata? Nema šansi. Tek za 15 dana uplaćuje investitor. Razgovaram se sa njim. A sad mi pustite, samo malo da se koncentrišem. Rezervni minus do početka emisije krenuo šefe. A što se plate tiče, prosto mi je neprijatno da je primim. Pokvarit ću svoje stečene navike. Jeste, baš i glupo da dobijemo platu. Mislim, truba je. Ironišeš? U radno vreme ironišeš? A dobro, malo. Tišina, stvarno odbrojavam. Je, kako bi bilo da kidnapujemo onog direktora što nam najviše duguje? Ma nema šanse, Dado, da ga uhvatimo. Nikad se ne zna u koje od svojih 50 kuća. Prvi 20 je zaradio, drugi 20 sagradio kad je ostavio pušenje, pet je nasledio, tri mu donele žene, a jedno je našao na ulici. To je 49 koliko sam ja imao. Ma ljudi, pustite me da se koncentrišem, Dado, narod čeka vesti. Dado, šminku, Dado, odbrojavam. 4, 3... 2, 1... Ko se ne se pepe u moju kafu? Kreni! Kreteni. Evo nas opet. Novi je dan i mi smo opet sa vama. Dragi naši gledoci Velike Palanke, pa i oni koji nas vide i dalje i šire, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan i onima koji nas ne čuju i ne vide. Sa našeg linka stižu sledeće vesti. Veliko nevreme zahvatilo je jugoistične delove Sada. SAD-a. Sada. Talasi veličine 20-ospratnice, praćeni uraganskim vetrom, okomili su se novu najdemokratskiju državu na svetu. Istovremeno, privredna delegacija iz daleke Ingušekije posetila je naše sunčane i pitome krajeve obrasle vinovom lozom. Očekuje se potpisivanje barter ugovora u visini od 2000 milijardi ingušetijske im nevide. Sa našeg linka stižu sledeće vesti. Veliko nevreme zahvatilo je jugoistične delove Sada. SAD-a, sada. Talasi veličine 20-ospratnice, praćeni uraganskim vetrom, okomili su se novu najdemokratskiju državu na svetu. Istovremeno, privredna delegacija iz daleke Ingušekije
Posjetila je naše sunčane i pitome krajeve obrasle vinovom lozom. Očekuje se potpisivanje barter ugovora u visini od 2000 milijardi ingušetijskih dolara. Ovo je kanal Mimo. Mi vas volimo. Ne! Ostanite sa nama. Ostanite na ovom kanalu. Ja se zovem Jelenko Drpić. Za koji minut počinje naša emisija Kuhinjica za minut. Prijatelji kuhinjici za minut. Evo, znam da ste tek stigli s posla koji vam nije plaćen i da treba nešto napraviti brzo, ukusno, zato što ste gladni. Evo šta su vam za danas spremili. Imamo, šta nam je potrebno, hleb, aleva paprika, so i mas. Evo, hleb, aleva paprika, so i mas. Uzit ćemo u levu ruku hleba. U desnu ruku uzit ćemo čudesni ninja nož. I onda ćemo na čudestan način odseći parče hleba. Eto, tako. Zatim ćemo čudesnim nožićem uzeti malo masti. I... eto, ostaje još samo da ga probate. Evo. Ukusno. Ne zaboravite. Brčić od aleve paprike možete obrisati salveticom ili polizati jezikom. Što je ukusno. Ne tratite časa. Ja sam Danica Čučković, ovo je kanal Mimo i ne! Ne napuštajte kanal. Ljubim vas! Kako si mogao da koncipiraš ovu tvoju, ovo, kuhinji se za jedan minut ovako statično? A nisam ja. Ušikao sam se. Jelenko, jel možemo nešto da se dogovorimo? Imam tezgu, moram da idem. Mislim, snimam neku pevaljku. Pa. Šef je stigao Geni. Ko? Geni. Kaže Geniju da je otpušten. Kaže Geniju da je otpušten zato što smo se dogovorili da se dolazi na kolegijum tačno, a on kasni pola dana. Otpušten je. Naravno, tek posle kolegijuma. Prenesi. Ljudi, glava mi je čista, ali noge me ne slušaju. Ja su samo noge. No, Geni je ništa od tebe. Što? A mene služe i noge još po nešto. Ja hranim. Pa dobro, šefe, napio se, šta? Ako se napio, to nije nikakvo opravdanje. Tražim lekarsko opravdanje sa pečetom. E, sad ću da vam pokažem. Opravdanje? Izvoli, čitaj. Šefe. Da vidim pečet. Uverenje ginekologa ne priznajem. Žaklina Jovanović, pol ženski, godina rođenja 81. Gravidnost 3. mjesec, plod normalan. Ginekološko-akušerska klinika, doktor H. Oplodić. I kad će svadba? Pa, dobro, mladoženje, kad ćeš da častiš? Ma koja svadba? Šta vi pričat? Ma dosta! Dosta! Jel ovo kolegijum? Dado, noge dole. Ti, Dado, šta je tvoj posao? Sve. Ja sam i spikerka, i šminkerka, i kafe kuvarica, i sekretarica, i kuhinjica za minut, i gutam sve uvrede. Ti gutaš. Ja gutam. Ja gutam. I zbog tebe gutam. Nije, ja ovdje gutam najviše. Čekaj, zbog tebe gutam. Zbog tebe. Što zbog tebe? Cijelo opštinsko rukovodstvo istrese se na mene zato što na kanalu Mimo nema smeha. Pa šta si zapeo za taj smeh? Pa nema humora. Ja, dobro, ljudi, pa da, trpit ćemo smeh iz neke strane serije. Šta ste zapeli smeh? Halo, kanal Mimo. Hvala. Ja, ljudi se javljaju kao...
kažu, kuhinjica za minut je fantastična, smijeli si se i hoće još. Eto smeha. Nemoj da se zavaravaš, smeha na kanalu Mimo nema. A šta si zapeo da se za taj smeh napravit ćemo? Ljudi, bre, drpit ćemo ga iz neke serije. Šta? Šta si rekao? Da drpimo. Kanal Mimo je pošten kanal. On ne drpiše, ne krade. Mi možda nekad lažemo na dnevniku, to je tačno, ali ne krademo. Peremo novac, tačno je, ponekad, ali ne krademo. Ali ne razumeš šta su nove tehnologije, stvarno. Evo moja mama kaže, evo pre neki. Šta moja? Šta mene briga šta tvoja mama kaže? Meni je važno šta meni kaže. Čav smeh zdrave zemlje, zdravih ljudi. E, ajde da se gulicamo. Kako da se gulicamo? A gdje si ti goliciva? Na jednom mjestu. Ja znam gdje. Gdje, Hranislave? Pa po tabanima. Skidaj cipele. Jelenko, ja ne bih da skidam patike. Skidaj patike! Dobro, sami ste tražili. Jo, kad završimo snimanje, ti te čarape i patike u klozi čolju pa povuci vodu. Nije to ništa. Imao sam ja jednu tetku Aranđelac. Zvala se Kaćuš, 160 kila. Žive vagi. Ta kad skine pantofle, odmah cveće, vene i ptice umiru pereći. Pa dobro, pereš ti noge. Pere mi svaki dan, ali ne vredi. A jesi probao sa mirišljavom soli? Probao. A živi kreć? Probao. Jedinu amputaciju nisam probao. I daj sme, to. To hoću. I daj, upamtite taj sme. Šta si rekao ovo smeš? Samo amputaciju nisam samo probao. Samo amputaciju nisam. E, sad. Tišina. Uključi. Uključeno. Na moj znak. Kaži to smešno. Samo jednu stvar nisam probao. Amputacija. Sad. Mene ne vredi. Prvo ne vredi. Pa ajde da se gulicamo. Ajde. Uključi. Na moj znak. Uključeno. Čekaj, ne šuškaj. Uključi. Uključeno. Sad. Ma ne, to ne valja ništa. Isključi. Ostavi mikrofon tu. Pa onda jedino da pričamo viceve. Pa ajde pričaj. To je bila tvoja ideja da pričaš viceve. Ajde pričaj. Ja znam jedan strašan vic. Mnogo dobro. Strašno. Vidi si strašan. Dobro, pa pričaj, ajde, dobro. Bila dva prijatelja. Svakom kupcu zozovače, u svaku kupljenu litru zozovače poklanja i u slučaju da ovog ne vidite kontaktna sočiva ili tamne naočare kroz koje se uopšte ne vidi da se ne vidi. Živeli i na zdravlje! Proizvođači zozovače, oslonite se na nas. Mi, udruženi nekrofili Jugoslavije, pružamo vam punu podršku. Ne bojimo se nikoga, jer mi ne jebemo živu silu. Dragi naši gledalci, čuli ste i vidjeli Milisava Zozonijevića. Akte podrške, čestitke, kao i reklame. Na vama je da procenite koji je u pravu. Mi smo nezavisna, objektivna, demokratska, lokalna televizija Velike Palanke. Za razliku od ostalih televizijskih centara, mi nosimo dični naziv Mimo. Zašto? Pitali su se mnogi gledalci. Evo odgovor. Gde svi drumom, tu mi šumom. Tako kaže narodna mudrost. Gde drugi putnicom, tu mi stramputnicom. Mimo puteva, mimo svih. Evo, ističe 151. minut polusatne informativne emisije Zvižduk u 8, koja počinje svakog dana u 7:15. Posle odavljene špice sledi
domaći film sa vizionarskim vrednostima Manastirska rakija. Ja sam Jelenko Drpić. Izvinite. Ja sam Jelenko Drpić, a ovo je kanal Mimo. Ne! Ne menjajte kanal. Ostanite na ovom kanalu. Potpuno sam slomljen sam, Hranislave, za sve si ti kriv. Što sam ja kriv? Što se deraš na mene? Kriv si, zato što tvoja polučasovna emisija traje 2,5 sata, Hranislave, a nigde smeha. Gde je smeh? Publika traži smeh, Hranislave, hoće zdrav smeh. Omladina hoće da se smeje, ha, ha, ha. Zašto? Ja sam se baš divno zabavljala. Dado, tužan ti je smisao za humor. Tužan! Oko tebe ljudi umiru, čorave, ćelave, gledaj kad nekog ćelave, gledaj ovoga. Skrije ovoga, spava za stolom, nafnjesko se. Pa sam je rekao da sineš da se napije. A ne da se bar napio zozovače, pa da mu iskopam ovde grob u studiju, da uzme vašov, da ga sananim i da mu 40 dana, da mu napravim palat.